Svetski dan Roma obeležen je i manifestacijom u naselju Rasadnik, koju je organizovalo udruženje Batakala. Skupština opština je pomogla za ovu manifestaciju, to je Svetski dan Roma, 8. april, koji se slavi u celom svetu, pa normalno i u Srbiji, pa u gradu Pirotu. S obzirom da se poznaje šta je koja problematika u romskom naselju, što želimo i apelujemo da imaju malo više razumevanja, da nam zapošljavaju što više decu, jer najviše pismenu decu sada mi imamo u celu Srbiju, to je u Pirotu. I posebno me raduje što imamo izuzetno više romsku populaciju, srednje škole, više škole, čak što više imamo jednu devojčicu koja je završila magistraturu, a radi u Beogradu. To je za svaku pohvalu i nadam se da ćemo sigurno sarađivati sa lokalnom samoupravom. U dvorištu osnovne škole Vuk Karadžić ovaj dan obeležen je manifestacijom Prijateljstvo. Narodna biblioteka Pirot obeležava Svetski dan Roma izložbom knjiga i fotografija o Romima, njihovom životu, tradiciji i kulturi. Autor fotografije je Dragan Janković Rota, autor izložbe Marija Šarović. Namera biblioteke je da Romi dođu, posete, otkriju šta sve u fondu Narodne biblioteke imamo o njihovoj veri, tradiciji, nekadašnjim zanimanjima. To je dakle izložba knjiga, ali izložba fotografija koju je godinama prikupljao Dragan Janković Rota. Da bi nešto voleli, moramo prvo da upoznamo, tako da je ovo izložba namenjena Romima, ali i ostalim sugrađanima. Knjige su iz različitih oblasti. Na odeljenjima za decu i odrasle Pirotske biblioteke danas je omogućena besplatna godišnja članarina za zainteresovane Rome. Manifestacije povodom obeležavanja ovog dana u Pirotu podržala je i gradska uprava. Svetski dan Roma obeležava se od 1990. godine s ciljem da se ukaže na težak položaj Roma u svetu.